Radio Snaga naroda. Sviće zora u subotu. Poštovanje, dragi slušalci, ja sam Mihajlo Medenica, vi slušate Snagu naroda. Uputstvo za Kinu. Porastao si, osamostalio se, pustio brčiće ili stavio naočare, nešto ta dva čini mi se. Postao svoj čovjek i domaćin, što ne znači da ne brinem o tebi, moj jaco, da ne strepim pred svaki tvoj put, otvaranje fabrike ili gledajući onog Kesića što traje kraće od dnevnika, ali laže više. Elem, čula Dragica kod Kineza u bloku 70 da putuješ tamo. Ne u blok 70, već kod Kineza, ali u Kinu, tamo odakle su stvarno, a ne ovi što su došli iz Koreje, kako se na japanskom kaže Kina. Pa rekoh da ti napišem neko slovo, jer ako se neko razume u Kinu, to smo Jackie Chan, onaj lazanski što se razume u sve, i ja. Kina je, sine, daleka zemlja i kod njih je uvijek mrak. Zato je zovu zemlja zalazećeg sunca, jer čim izađe, vreme je da zađe. Tako da dana imaš jedva pola sata, a u oktobru ni toliko. Da, kod njih je sad oktobar, da znaš, to je zbog kalendara. Imaju oni neki svoji, nije kod njih 2015, već 5627. Pa nemoj da se zbuniš kad naručuješ buđenje u hotelu ili pogledaš na kalendar ko jao nomad, pa se uspaničio. Dragice, pakuj se, ženo, moramo nazad. Ostado smo 350 godina ovde. Ko zna ko je sad predsjednik u Srbiji, bre. Dakle, daleka je, mračna, ali prijateljska i dobronamerna. Doduše, i to dobronamerna primi s rezervom, jer hoće oni da izigravaju prijatelje, a u stvari samo dođu i popiju svu vodu s naših reka, pa ja nakupo kisele za 3 godine. Čisto da ima uz rakiju i da se zakuva kafa. Bude malo mineralna, ali zadrži miris i ukus. A i WC je uvijek blizu, pa... Znači, ako pomenu vodu, ti si pravi blesav. Ko? Mi? Nemamo mi ni jednu reku. Samo akva park u Jagodini, ako ste na to mislili, a nije za piće. Hloriše palma, ko da je džaba, a hoće i djece da uriniraju, pa nije ni za espresso. Rekoh, dakle, daleka mračna prijateljska... I ima ih brat bratu barem 30 miliona, ako ne i više. Možda i nema toliko u stvari, ali svi oni meni liče, pa sam trojici uručivao orden misleći da je neko njih predsjednik, kad ono oni što nose stvari u hotelu i menjaju sapunčići i peškire u sobi. Nema veze, ponesem ja toga 2 kofera, nema tih Kineza koliko ja imam ordenja u podrumu. Čuvaj se, doručka. Čuvaj se ko onih barica oko pisoara, jer jedu pse. Života mi, prave pse. Đal utalice, đalve rasne, ne biraju. Gledam jedno jutro, onaj švedski sto, nešto mi čudno. Mislim ja ananas, ali na sreću Dragica viknu. Pa zar ćeš pudlicu crni, Tomislave, gde će ti duša? A vi dalmatinci prste da poližeš. Kakvi bre dalmatinci, mislim se, ne bih ti ja Hrvata usta, pa da 2 nedelje nisam jeo, ali navalila žena, probaj pa probaj. Znači, odavde paštete, mesne narezke, viršle, čajnu, spremio sam ti šerpu sarmica, pa samo u sobi da jedeš, a i tada proveriš. Hoće čistačica da ti muni neko kerču sarmice, kao da im daš šmek. Pa šerpu strogo ispod ćebeta dok spavaš, a kad izlaziš, ćušneš je u onaj sef što imaš po sobama. Najbolje ti je da ukucaš godinu mog diplomiranja. Nisu mogli da provale 7 dana, zaboravio i ja.
pa se vratio za Srbiju sa sve sefom. Posle onih 350 godina provedenih u Kini, a sarme još sveže, čudo jedno. Verovatno će samo da razgovaraš o svemu s njima, pa vidi, molim te, za onaj veliki kineski zid, hoću da menjem ogradu oko vikendice u Bajčetini, a nigde dobar kamen. Ovi naši lopov do lopova, a njima gradio neko trajim već vekovima. Ne treba mi ni 200 metara, imaju oni toga u kilometrima. Ko će da primeti rupu od 200 metara, bre? O, da zapamtiš, dobrano se kaže koričiva, a doviđenja, a većinok. I tako svaka reč obratno, mnogo lak jezik. Pišu ko preškolci, vidjet ćeš slova im ko da Pepa prase šrlja po tabli, ali nemoj da se smiješ, osjetljivi su, zato što su mali. A znaš da su mali uvek prgavi. Dobro pomenuh to da su prgavi. Ti znaš da sam ja još kao klinac u Bajčetinskom karate klubu Čo Ban dobio crni pojas i ja tamo da im pokažem neke fore nogom iz okreta, pa slučajno ne svestio predsednika. Ma nisam ga ni očešao, ali padaju ko evro, bre. Nisu navikli na mušku tuču, nego sve nešto vrište ko žene i mlate rukama i nogama. Što se geografije tiče, moraš da znaš ponešto da fasciniraš domaćine, pa lepo zapiši ovo. Najveća reka im se zove Mao Zedong. Glavni grad im je nešto slično kao Hong Kong, ali ga izgovaraju drugačije. Najveća planina im se zove Mountain, od životinja najviše gaja one pande. Nešto kao medved, ali deluje malko, kako da kažem, gej. Nije ko ovaj naš mrki. Sav šaren i hoće da se mazi. Izem ti mečku. E da, imaju neku dinastiju Ming koja je pravila vaze i čupove i u njih se kunu ko da su kebini potomci. A naši Nemanjići dizali onolke manastire, pa šta sad treba? Da ih čuvamo da se ne oštete, kao da nema toga što malo maltera i gita ne može da pokrpi. Da ponovim, daleka je to zemlja. Pusti ti babića, nego pre leta idi u toalet, a njemu reci da nisi, nek trpi još malo. Ako ti zatreba još nešto, samo zovi. Ima onaj Viber ili ti Viber na kineskom, pa mogu da ti pošaljem stikerčiće i sličice da se lakše snađeš u protokolu. Zapamti, o rekama ni reč, za doručak samo marmeladu, ali može i ona od maltezera, pa ako vidiš da je dlakava, i nikako ma vaših gerina predsednika. I vidi mi za onaj zid, da ću ja njima ogradu taman da popune rupu. Tvoj Toma, idi što bi tamo rekli, Toma, idi kući više.